odnos Gastosa i Anđele nikoga nije ostavio ravnodušnim. Taman kada smo pomislili da će biti nešto između njih i da će ta njihova priča biti toliko ljubavna, toliko romantična, dogodi se to da jednostavno njihov odnos potpuno je otišao u drugom smjeru, a javnost uveliko je počela da komentariše njihov odnos, pa tako javnost ne prestaje da bruji o njima. Dok jedni su jako šokirani zbog svega onoga što su i gledali i dok su jedni izuzetno potreseni zbog njihovog raskida, razilaženja, drugi ipak su sve ovo očekivali, pa tako su i naveli da je ovo bilo očekivano od njih i da su samo čekali moment kada će da oni i raziđu se i odu jedno od drugog, to jest da i prekinu komunikaciju. Ali sinoć bila je žurka u reality programu Zadruga 8 elita, a povodom toga oni su se sreli u dvorištu Bijele kuće, a Gastos je onda iskoristio priliku da susretne Anđelu pa da i popriča sa njom sa pitanjem gdje je flaša. A ona kaže, pa kakva crna flaša, ako si me zbog toga ti zvao, nije u kući, meni je jako blam zbog onoga što si ti uradio, govorila je Anđela. Gastos se raspravljao sa njom, pa tako i rekao, nekada ja ne reagujem racionalno, molim te, hajde da otvorimo flašu, govorio i Gastos Anđeli. I ti si odvratan. Pa onda on kaže, i ti si odvratna i blamantna, i da otvorimo, da popiješ pivo, vino, govorio je on. Jako me blam kako si to donio, govorila je ona, jega, isti smo, komentarisao je Gastos. Mnogi komentarišu kakav će biti njihov odnos u budućnosti i da li ovo otvaranje flaše znači da će oni uskoro otvoriti neku priču pa i naći put opet jedno do drugog, sve ćemo to da propratimo. Da li su ovo Jelena Ilić Marinković i Ivan Marinković našli put jedno do drugog? I da li je ovo na korak do pomirenja i da li će njih dvoje da jednostavno i pronađu put jedno do drugog i da se izmire, pomire i da jednostavno razgovaraju o svemu i da li mi ovo mirišemo apsolutno ništa od razvoda kada su oni u pitanju. U jednom momentu Jelena Ilić Marinković nešto je šapnula Ivanu Marinkoviću. Sva sreća pa ovoga puta nije uzela željeznu šipku da ga razvali po nogama i po butinama, već mu je nešto je šapnula, a Ivan je na to njoj rekao, lažeš, u mamu ti se kunem, jako je čudno, evo već dva puta, govorila Jelena. Jel još neko zna za ovo? Pitao je Ivan Marinković Jelenu, a ona naravno rekla je, ne bi nikom pričala, jesi li ti normalan? Pa dobro, idi, jel ti se to dešavalo? On pitao je Ivan, a ona kaže, meni su ljudi poslali poklone, ja sam rekla da ne podržavaju nešto što ne postoji, govorila Jelena, koja se pravdala Ivanu Marinkoviću zbog poklona koje je dobila i ona i Uroš Rajačić od podrške koja ih podržava i koja je tu za njih. Da li mi ovo mirišemo pomirenje i šta to treba da znači? Da li se možda nešto dešava što je Jelena Ilić Marinković mnogo željela i sada možda misle da će se to ostvariti? Sve ćemo to ostaviti na vremenu da saznamo i da propratimo s obzirom da javnost ne prestaje da bruji o Jeleni i Ivanu. Pa tako smo nedavno mogli da vidimo i njihov sukob u najgledanijem reality programu. Njihov sukob apsolutno nikoga nije ostavio ravnodušnim, pa tako su komentari po društvenim mrežama tada bili i više nego šarenoliki. Tada Jelena uzela je željeznu šipku, pa tako je udarila Ivana Marinkovića, sve stvari letjele su po jezeru, što njene, što njegove. Javnost je mislila da se oni nikada neće pomiriti, da nikada neće doći do toga da oni mirno razgovaraju, a onda se desi ovako jedna scena i apsolutno ostavi sve u neviđenom šoku. Mnogi i očekuju ulazak Milice u reality program, ona je u drugom stanju, uskoro bi trebalo da se porodi. Marko Đedović za Red televiziju otkrio je mnoge stvari, pa tako je progovorio i o stanju Milice. Prevaru bi podržao, ali ovo izdaja upravo iz razloga što postoji mogućnost da se naškodi nekome koji truda niko ne može tu situaciju da promijeni. Milici nije baš toliko psihički stabilna i jaka kao što to i izgleda, neke bi se prijevremeno porodile, ali njen ginekolog i psihijatar sarađuju, govorio je Marko Đedović. Ona je dobila i psihijatrijsku terapiju, pokazalo se da organizam ne može da ju izdrži, njoj je psihijatar pomogao uz pomoć lijekova, govorio je Marko
Đedović. Jednostavno, mnogo se priča o tome da li će Milica ući u najgledaniji reality program i šta bi se dešavalo ukoliko bi ona i ušla. Neki kažu da Terza apsolutno ne bi ni reagovao na to sve i ostao bi uz Sofiju, a Marko Đedović je rekao na Red televiziji da možda Terza neće smjeti ni zaplakati kada se Milica porodi upravo zbog Sofije. Šta će biti u cijelom tom odnosu? To ćemo svakako ostaviti na vremenu da saznamo i da propratimo. Mnogi su komentarisali kada se Milica porodi, kad prođe neko vrijeme, ona će ući u reality program da se obračuna sa njim. Šta će da se tu sve izdešava i to ćemo naravno da propratimo. Javnost ne prestaje da bruji o Terzi, o Sofiji, o Milici. I svako ima po nešto da kaže i o Sofiji, i o Terzi, i o Milici. I javnost je podijeljena kako to obično biva kada su ovako teme u pitanju osjetljive. Pa tako su jedni na strani Terze i Sofije, drugi su na strani Milice, kako to obično biva kada su reality veze u pitanju. Šta će biti sa njima u budućnosti, to ćemo svakako da ostavimo na vremenu da saznamo i da propratimo. Javnost jednostavno ne prestaje da bruji o njihovom odnosu, o onome što se dešava, pa tako je negdje i prirodno da javnost apsolutno je totalno van sebe i ne prestaje da bruje o odnosu Milice, Sofije i Terze. Šta će biti u njihovom odnosu u budućnosti ukoliko Milica bude ušla, to ćemo tek da propratimo. Ali jedne predivne vijesti dešavale su se u najgledanijem reality programu, a to je da je stiglo pismo u Bijelu kuću, a u pismu stajalo je da je Lepi Mića postao deda, njegova i čerka Sara rodila predivnu djevojčicu Iris. Lepi Mića nije mogao da ostane imun na ovo i naravno bio je i više nego srećan, a zadrugari su se okupili oko njega da bi mu i čestitali na tome. Vidjelo se koliko je zaista Lepi Mića srećan, koliko je i naravno jako presrećan zbog svih ovih vijesti, pa tako zadrugari su se okupili oko njega kako bi mu i čestitali na svemu tome, a Lepi Mića bio je i više nego srećan. Mnogi također se pitaju da li će Lazar Čolić Zola ući u najgledaniji reality program da se suoči sa Miljanom Kulić, a Zola na društvenoj mreži Instagram potkačio je Mariju Kulić i napomenuo je na famoznu štiklu koja se dešavala kada mu je glava bila razbijena od strane Miljane Kulić. Šta će biti u njihovom odnosu, to ćemo naravno ostaviti na vremenu da saznamo i da propratimo, ali da se podsjetimo da je Miljana Kulić nedavno otišla na kiretažu, ali je svojevremeno pričala da mnogo bi voljela Zolino dijete, da je uvijek zamišljala da ona i Zola budu porodica. Međutim, bila je Miksi jako razočarana kada Zola nije ni angažovan bio apsolutno ni u čemu, niti je zvao, niti je pričao sa njom. A onda Miks je rekla da sa plodom nešto nije bilo u redu i da je morala da ode na kiretažu. Da li će Lazar Čolić Zola ući u najgledaniji reality program Zadruga 8 Elita i da li će njegov ulazak, ukoliko se oni dogodi, promijeniti cijeli tok reality programa? Sve ćemo to ostaviti na vremenu da saznamo i da propratimo, kao i naravno da li će ući Zvezdan Slavnić da poremeti odnos Anđele i Gastusa ukoliko i dođe do njihovog ponovnog odnosa. Sve ćemo to ostaviti na vremenu da saznamo i ispratimo.